Nova školska godina, eto, davno je počela, dakle, još 1. septembra, a uskoro se i budući studenti brucoši pripremaju, jel tako, za svoj neki novi početak. Ja verujem da su se mnogi od vas pitali kako to život studenta izgleda nakon završetka, jel tako, srednje škole, da li su stvarili neke svoje snove, da li su pisali fakultete koje su i želeli. I na tu temu negdje ja ću razgovarati danas sa mojim mladim gostima, dakle, brucošima. Imamo gošću sa Akademije umetnosti u Beogradu, Danijelu Kondić. Danijela, dobrodošla. I Gligora Rašu, Bineacvenit u vikendicu. Da, sad, odnosno, da prevedem gledalcima koji nisu razumeli, rekla sam na rumunskom, ali tako, dobrodošla u vikendicu, i to ni slučaj, ni malo slučajno, iz razloga što ćeš ti u Temišvaru, ali tako, sada da studiraš, odnosno već jesi temišvarski student ekonomije, turizma i ugostiteljstva. Dobrodošli, ovako još jednom zvanično. Svi. Danijela, ja družila smo se i ranijih godina u ovoj emisiji, da. Ja se vrlo dobro sećam, a ja verujem da su i gledalci zapamtili, ako ništa drugo, o tome kako si prekrasno pevala ti ovdje u studiju. Hvala. I negdje, rekla bi, su stvarila sad, ali tako, i svoj san i upisala upravo solo pevanje. Da, moram da vam kažem da mi se i ona novogodišnja želja ispunila. Jel jeste? Da. A, pa baš mi je, kako mi je drago kad to čujem. Da. A kaži mi, ti si dugo radila, ali tako, na ostvarenju tog tvog sna. Čini mi se da si od dosta ranije znala šta ćeš ti da budeš, kažu, kad porasteš, jel? Pa ja sam od malena sam znala šta želim. Mislim, takav sam tip osobe. Sad ima nas različitih, što bi se reklo. Ali u suštini ja sam od uvek pevala, samo što sam malo kasnije otkrila da imam toliki glas. Mm-hmm. Zahvaljujući mojoj prvoj profesorki i najvećoj podršci u srednjoj muzičkoj školi, Ani Aleksić-Šajrer. Mm-hmm. Pozdrav za Anu, da, Jana. Pozdrav za moju profesorku. Ti si paralelno išla, tako, u muzičku i u gimnaziju? U ekonomsku, u ekonomsku, paralelno sam išla jedno vrijeme u muzičku i u ekonomsku. Završila sam ekonomsku, pravni tehničar. I moram da vam kažem da mi je jedno vrijeme, 2 godine, bilo teško, jer sam stvarno se poklopilo da sam išla u 2 srednje škole i bukvalno ceo dan sam ostajala od jutra do mraka. Ali negdje nisi odustala, da, i od te muzičke škole. Ne, to me je još motivisalo, davalo mi je snagu, da. Da. A da li si nekad sebe mogla zamisliti da se baviš kasnije ekonomijom u životu i nekom sličnom granom? Pa moram da vam kažem da sam imala te prelomne periode, pogotovo sad kad sam završavala pre 2 godine ekonomsku, sad da li ja da upišem 2 fakulteta? I onda meni moja profesorka kaže, dobro, da li si ti normalna, znaš ti šta je 2 fakulteta? Kao 2 srednje škole, da. Još nekako, ja? Da, još džene, ali 2 fakulteta, duplo učenje, zagrevanje stolice, tipa u bukvalnom prevodu poludećeš. Jesi mnogo učila tokom srednje škole? Pa jesam. Mislim, nije mnogo, s obzirom da ja brzo pamtim stvari. Tako da ono što me interesuje, to ću da zapamtim, pravo me interesovalo zahvaljujući muzičkom podsticaju. Mm-hmm. Tako da neki kažu da sam ispojila nespojivo, ali meni je to sve spojivo u mom svetu. Sve što se voli, je tako je spojivo. Ali što me Danijela zanima, kažeš kasno si otkrila da imaš takav glas, takav tako talenat. Pa kako je to moguće? Evo ja od malena volim da pevam, ali znam da nemam. Svesna sam da nemam neki talenat. Kako si ti mogla da ne znaš da tako prekrasno pevaš? Pa zato što nisam od ranije poznavala tehniku disanja. Mislim, mi kao solo pevači imamo posebnu tehniku kojom se služimo da bi lakše pevali, da bi lakše preneli energiju kompozitora sa sebe na publiku. Znači, postoji tu neke cake koje se mogu baš naučiti, ili da? Nije se talentu. Pa da, da je pevanje samo otpeva i nešto, to svi bi se bavili. Pa možda ima nade i za mene, da probam. Pa ja se nadam. Posle ćeš da čuješ, da. Posle ćemo i tebe da čujemo. Šta je to što ti najčešće ovako voliš da pevaš? Ovdje se sjećam se pevala ruske neke pesme, su bile u pitanju. Ako se da, ja da. I Dragan Kosović smo onda pevali rusku, ali sam prošli put za novogodišnji pevala nemačku, venecijanskog gondolijera, sjećam se. Dobro, ništa, evo malo ti još ostavimo vremena da se ti zagreješ, da razmisliš šta ćeš danas da nam otpevaš, a do tada će Gligor da nam kaže, što sam pričala rumunski, pričala sam da se razumemo, okej, okay. Sad prelazimo na srpski isključivo, Gligor nam odlazi u Temišvar, ali tako? Odlazim u Temišvar, pa zašto Gligore? Pa, recimo, ostvarila mi se mogućnost da studiram na svom maternom jeziku, mm-hmm. i
eto, hteo sam malo da vidim. Ali ovde si završio, ovde si završio srednju školu. Ekonomsku školu, turistički smer i eto, pošto sam avanturista, tako da kažem, odlučio sam se da upišem u Temišvar u Rumuniji. Da, rekao si, to jeste tvoj maternji jezik, a si provodio ranije dosta vremena tamo? Pa nisam baš dosta vremena provodio tamo, znam grad koliko je to. Jako je lep grad, ja sam nedavno bila tamo, moram priznam, po prvi put. I predivan studentski grad. Oduševila. Lepo uređen. A jel te hvata malo? Ipak ta frka panika od promene, jel tako? Pa, ok, nije ni Temišvar daleko, ali ipak ideš u drugu zemlju. Jeste, hvata me i opet taj prelazak školovanja na drugom jeziku, to mi je onako, da kažem, malo frka, ali ja se nadam da će se snaći i lako sledeći uklopiti. Sledeći put kad on dođe u goste, garant ćeš pričati više na rumunskom nego na srpskom, ili da? Sad je situacija, da, drugačija. A je li bilo teško upisati ovaj fakultet samo? Pa, znate kako, tamo jedan od razloga je i taj što sam upisao, jer ne polažem nikakav prijemni sa bodovima iz škole i prosek maturskog ispita se boduje i na osnovu, to je to, ne treba na osnovu toga se upisuje mi kao strani studenti. A je li ima dosta tvojih ima drugara koji baš, su tamo? Baš, baš. Dosta nas iz Srbije i iz raznih drugih zemalja. Baš je bila velika konkurencija ove godine. E sad, kaži mi, osim te prednosti što se ne polaže prijemni ispit, to nije sigurno jedini razlog što želiš da si tamo, da zanima me, da li si razmišljao možda u nekom momentu u odlasku u još neku zemlju? Pa znate kako, moji neki sada ovako planovi za u buduće su dolazak u Srbiju na razmenu studenata u Novom Sadu. Znači da malo šetaš. Da malo šetam. I onda možda neki work and travel. Pa malo dalje, jel da? Neka Amerika. Da. To mi je san. Zašto da ne? A evo, malo često sa Danijelom pričala sam o tome koliko je to definitivno bila njena ljubav kroz ceo život, jel tako, ta muzika. Koliko je zapravo ovo što si ti upisao? Mene jako puno privlači i volim da putujem i putovanje i rad sa drugim ljudima. To je to što mene onako privlači. I sad, ono što mene zapravo zanima jeste kada ste se odlučivali, jel tako, koji fakultet da upišete, koliko ste se konsultovali sa svojim roditeljima i da li je tu bilo saveta tipa, pa hajde da upišete nešto nakon čega možete da nađete lakše zaposlenje, jel tako, nešto od čega možete kasnije, jel tako, i da živite i zarađujete, ne samo da volite to što studirate. Jel bilo takvih saveta i razgovora na tu temu? Pa, bilo je saveta, barem kod mene, i savjetovali su me, ali uglavnom je bilo to, vidi da upišeš nešto što voliš, da radiš i čime voliš da se baviš. Zato sam se ja i odlučio za baš taj turizam, jer volim rad sa ljudima i eto, a finansijski će se pokazati dobro ako radimo nešto što volimo i kako treba. Da, apsolutno se slažem, jeste, da. A u tvom slučaju, negde umetnost, posebno u Srbiji, izvini, moram da dodam, imala sam dosta puta prilike da razgovaram sa umetnicima ovde, da znamo svi, ili tako, nije dovoljno cenjena prosto, ne ulaže se kao prvo u nju dovoljno, a potom tako i plate kasnije. Prvo u ovoj državi, onda u našoj skromnoj opštini. Jeste. Opštini Žitište, u kojoj retko ko se odluči, zapravo retko ko ima smelosti, nažalost zbog finansijskih mogućnosti, da prati sebe i svoje snove. Ja nisam prvo imala podršku od roditelja, zato što je to bilo kako ćeš ti da živiš od toga. Kako to može sada u ovoj državi da bude isplativo? A ja sam rekla, vidjet ćete. I onda moja profesorka je uspela da ih ubedi i evo sada su mi najveća podrška na svetu. E, pa to je divno. Oni i moja profesorka. To je divno. A koji je tvoj san kada završi jednog dana akademiju? Gde da pevaš, gde da budeš? Pa ja bi najviše voljela da odem u Moskvu. Zato što sam ja od malena i od uvek rusofil. Ja obožavam Rusiju i voljela bi da pevam u Boljšoj teatru. I tako, da idem po svetu, jer ja isto volim da putujem, volim da upoznajem nove ljude, da se
sprijateljavam, da steknem nova poznanstva, mislim, nekako. I kroz muziku, naravno. Ništa bez muzike. Da, apsolutno. Jako mi se dopada kako razmišljate i što negde čitav svet vidite kao svoj da, dom. A posle, što kaže kolega, kad radiš ono što voliš, nije ni bitno onda šta je, jer tad ni ne radiš zapravo, nego ispunjavaš ono što si ti. Ja uvek kažem, znaju moje kolege, ja nekako ne doživljavam posao kao neki teret ili tako mi rogobatno zvuči kad kažu idem da radim. Da, to najviše ne volim. Jako mi je drago što ste danas bili moji gosti i što ako ja to imam priliku da vidimo kako zapravo pratite svoje snove i polako ih ostvarujete korak po korak. Ja vam želim da se to u potpunosti desi, ali dobro, to traje čitav život, znate. Kad ostvarite ovo, imat ćete novi i tako dalje, ali u svakom slučaju lepo je vidjeti da ste na dobrom putu. Ja sam se sa Danijelom još na početku emisije dogovorila da će ona ovako i danas da nam ulepša ovu završnicu našeg razgovora jednom pesmom, ali tako, otpevaćeš nam. Šta će to ovaj put biti? Pa ovaj put nešto domaće, pošto stalno pevam na nekom drugom jeziku. Dobro, ajde nam reći šta će to biti, pa onda izvoli, pokloni to si koče. To sve dok je tvoga blagog oka. Ajde da vidimo, odnosno da čujemo. Hvala vam još jednom. Hvala i vam. Hvala vama. Sve dok je tvoga blagog oka i usana tvojih slast, nebo je moje plavo, a život večno mlad. Svaki kucaj srca tvoga ja razumem, znaj. Svaki kucaj srca tvoga ja razumem, znaj. Čista je ovo suza što u tvome oku sija. Za tvog lika rajski plan život ću rado tebi dati.